Pa ja ovaj, imam ovaj, kako da kažem, tu moć, pošto mi Jedi se ovaj, brzo prilagođavamo na razne situacije, pošto mi ovo bukvalno 10-11 reality, ja se brzo vratim u neki normalan život, bukvalno nastavim da živim svoj život kao pre 10 meseci. Ono, porodica, nešto se radi kod kuće, kafica sa drugarima. Retko ko mene ovde i pita o realitiju. Ono, prvi par dana me pitaju šta, kako, jao, kakvi su ono ludaci, svaka čast, izdržao si i tako to. Ali ovo, ja se brzo vratim, imam dosta obaveza nekih tu, tu kod oca nešto sređujem u njegovu tu kuću. Njemu da se okreći, da ne znam šta, ovo ono. Živim neki normalan život, ono, povučen, niti idem, niti ja izlazim po tim klubovima, niti se družim s tim ljudima iz realitija, niti se družim s tim poznatim svetom. Da je meni uvijek čudno kad ljudi dođu, sad, kad došli u Kupinovo, da pitaju Miki kakvi su, šta radiš, kakvi su. Meni to sve, okej, okay, razumijem ja da ljudi vole, da me gotive i šta ti ja znam, ali meni to sve bez veze. Ja mislim da je čak i ljudima odavde neprijetno kad neko dođe, kažu, jer me oni ne gledaju tako, nego gledaju kao normalnog dečka tu. Razumeš, s kojim su odrasli, znaš, niko mene ovdje ne gleda sad kao nešto drugačije, nego svi kao, mola, ej, gdje si Miki, šta ima i tako. Tako da, ovaj, to je to, uglavnom provodim vreme sa čerkicom i sa suprugom. Svarno, dosta ljudi bilo iznenađeno kako si uspeo da ostaneš smiren kroz celu čitavu ovu sezonu. Šta je to što te, ono, da kažemo, guralo, da li je to bila porodica da uspeš da izguraš do kraja? Jel si verovao da ćeš stići do finala? Pa mislio sam da ne verujem, nisam verovao da ću izdržati ceo reality, da, ali ovaj, ne samo porodica, i sazreo sam, mada i ovo sezonu niko mene ništa nije dirao, provocirao, ja nisam pravio nikakve probleme, nisam ulazio u neke odnose koji bi mogli da mi daju probleme, nisam imao potrebu. I da, imao sam to nešto za što da se borim. I ovaj, bilo bi malo i neozbiljno od mene s obzirom da imam sada 45 godina, da sam postao i roditelj, da i dalje živim. Mislim, taj neki život, ono kao, baš me briga za sve, da izađem, da se diskvalifikujem. Nije ni novac tu u pitanju. Ja sam privatno, ljudi koji mene poznaju znaju kakav sam. Ja se znam da budem prek, ali moja supruga je lepo rekla, moj otac kaže, svaka čast Najka promenila se. Ona kaže, čekaj, Mirko, nisi ja njega promenila, on je uvijek isti. Kad su ljudi normalni, i Miki je normalan, kad su ljudi nenormalni, i on je nenormalan. Znaš, zavisi s kim si, zavisi kako ko utiče. Sada, ako je neko pristojan, ne mogu ja da se ponašam bahato i da budem nenormalan, nego jer će biti sramota. Ali ako je neko nepristojan i ono nešto, naravno da ćeš ti reći, znaš, da neš dozvoliti te neke stvari, ali ovaj, okolnosti su tamo malo drugačije, da reality koncept je, reality se zasniva na tome da ili praviš sranja ili komentarišeš tuđe sranja. I ti sad svoj komentar, ako si na primjer pristrasan ili si realan, retko ko hoće da čuje istinu. Sad ti tamo imaš zadatke, pitanja gdje ti komentarišeš druge ljude i njihove odnose. I onda tu možeš da dođeš u sukob isto ako komentarišeš loše po njih ili ne, pogrešno vidiš ili nešto. Iako je ne, svaka čast svakome ko izdrža u realitiju, nebitno kakav je ko, nije to lako. Što misliš o Dejanu? Da li je bilo očekivana ta njegova pobjeda? Pa da ne, meni je Dejan zanimljiv, interesantan lik. Ne svakidašnji, ali kao čovjeku, nemam neko mišljenje i on to zna. Klasičan Darth Vader, on je bio mali Anakin Skywalker. I mogao je postati Jedi. Ali šta se desilo? Tamna strana, isto zbog ljubavi. Njega je ta ostavila, Dalila, on se razočarao i prešao na tamnu stranu, postao Darth Vader. Kao i ovaj kad je princeza umrla i sve to. Ja sam Jedi inače, ja sam mali Yoda, ja sam odmah rekao ovom Kariću Đedoviću, kad su teli da ga prihvate za Jedi-a, ja sam rekao, ne može, mali ima, u njemu ima tamne sile isto te, razumeš, tamne strane. Ovaj, i onda ga Obi-Wan Kenobi sam obučavao, to je bio Đedović, ali na kraju i on shvatio da ne može. Prešao je na tu tamnu stranu zbog nesrećne ljubavi, kao i Dejan. Pričam, ne pričam privatno, ga ne poznajem, ali po ponašanju u zadruzi, vi ste vidjeli da taj čovjek krade, otima, gura se u prodavnicu, da je, znaš, alav, da ovo, da ono. Ja takve ljude ne cenim. Ja volim nesebične ljude, volim
Znaš, jeste vi gledali Zadrugu, ti ljudi koji mene... Ti neki, ja sam sprdo, zezo se u toj emisiji, narod pita, pišu mi ti neki njegovi fanovi prete, ja umirem od smeha, rekao, dođite, čekam vas. Ali oj, ja se zezam, nek je živ i zdrav, zaslužio je da pobedi, jer je stvarno doživeo jedno javno poniženje i sve to, razumeš? Ali kažem, opet, kao u reality, u njegovo ponašanje, meni nije i ono s početka šta je govorio ljudima, kako ih je napadao iz privatnog života, insinuirao neke stvari, proverene, neproverene, to su sve neke odvratne stvari. Ja sam komentarisao samo ono što se dešava u reality. Tako da, nemam neko mišljenje o njemu, ali nek je živ i zdrav i to je to. Pitam, dosta se spekulisalo sada o tvom honoraru, pisalo se nekim ciframa od 100.000 evra, sada to samo me zanima, eto, da nam kažeš, ne moraš da nam naravno kažeš cifru, ali prosto, eto, šta je tu istina i šta, i da li si razmišljala stvarno sada nakon ove Zadruge da pokreneš neki biznis, da nešto novo uradi? Pa što se tiče toko, ja ne znam odakle ljudima da sam ja toliki novac zaradio, to uopšte nije tačno. Možda ja nisam zaradio i ništa, nego ja tako malo se ovo, ono, ali, nije to baš tako kao što se piše, nisu to toliki honorari, baš, znaš, to je ogroman novac. Tako da nije, to je laž da sam zaradio tolike pare i to još ni ne zna se koliko će biti kad se završi, narod pita. Možda imam ne znam koliko kazni, možda nisam zaradio i ništa, to se nikad ne zna. Tako da, vidjet ću kad bude to bilo šta se dešava. Ja se nadam da sam dobro prošao, ali vidjet ćemo. Znaš, jer ja sam tamo i kršio neka pravila, tako da oni ljudi mogu mene da kazne i za spavanje, i za ovo, i za ono. I to se nikada ne zna. To kad se na kraju bude povukla crta, vidjet će se koliko sam zaradio. Ja u suštini još ne znam koliko sam zaradio. Tako da još tek treba da vidim to. Tako da... I da bude sve u redu kako treba, opet nisam. Naravno da nisam zaradio 100.000 eura, to su budalaštine. Ne znam odakle ljudima uopšte ideja da neko može dobiti toliki novac za... Mislim, to je baš veliki novac. A kakvi su ti sada planovi, eto? Kad budeš video cifru koju si dobio, da li ćeš možda da uložiš u nešto više, da li u kuću, da li... Zamislite, ljude zanimaju planovi Mikija iz Kupinova i živote. Da li si planovi Mikija iz Kupinova? Evo tu moj komšija, pitaju me kakvi su mi planovi. Narod zanima kakvi su planovi Mikija iz Kupinova. Ti život. Sa kao koje ja planove imam? Imam planove da živim normalno, da eto, žena i ja, da treba... Stalno sam govorio i tu zadrži, najgore je stvar preći kod žene, najvjerojatnije ću živjeti kod žene i tako, pošto... Ovo ovdje kod mene je tatina kuća, tu tata živi. A ja ću najvjerojatnije, ono što sam govorio, stalo bolje ući keri u kuću. Ja ću gledati na kraju završiti kod žene. Tako da, šta da vam kažem? Nije ni meni lako. Šalim se. Planovi su mi to da sa svojom porodicom... Imam neke planove što se tiče proizvodnje hrane i to, ali neću to ništa da... Kad god sam nešto pričao napravo, to se nije desilo. Trebao bi da krenem i neku emisiju, ja i Stefan Karić, da radimo... To je neki putopis po Srbiji gdje bi išli, tako o tom potom vidjet ćemo. Imam nekih tih planova što se tiče proizvodnje neke hrane organske i tako. Svašta nešto mi prolazi kroz glavu, ali polako, ne žurim nigde. Zadovoljan sam što sam izdržao, što sam se vratio, što kaže moja žena, samo kad si nam se vratio i to je najbitnije. I da nisam napravio nikakvu glupost, da se nisam obrukao ove sezone, to je najbitnije. Tako da vidjet ćemo. Sad još malo odmaram, mada u stvari najmanje odmaram. Više sam spavao u Zadruzi nego na polju i tako. Prvi susret sa ćerkom, ženom iz Zadruge, predivno. Dete je spavalo kad smo došli u 5 ujutru. Pa sam ga probudio, pa sam vidio spava, pa je ujutru ustala, pa je krenulo da me grli, pa da viče tata, tata. Pa kako će izgledati, kako može izgledati prvi susret, mislim. Ono, naravno, dirljivo, lepo, ono, nismo se vidjeli toliko dugo i... Bukvalno se ne odvajamo, odnosno smo zajedno. Kako si ti sada? Jel vodiš računa i dalje o ishrani zbog ove psorijaze koju smo... I vidjeli smo da si se borio s tim i u Zadruzi izašli su bili. Vratila se malo, nije to zbog psorijaze, mada bi trebao i zbog nje. To je bilo nešto zbog želuca i ovo ono. Ne gojim se, skinuo sam nekih 16 kg, ali jedem sve. Znači, jedem i ono što ne bi trebao, ali planiram sad malo kad to sve prođe da se ponovo vratim na zdravu ishranu, jer mi
prija organizmu i prija meni kao ličnosti, ali čovjek mora da bude miran, da ne bude pod stresom i da ovaj, ali najveći stres je ako nešto radiš, to ako imaš neke majstore, to je najveći stres koji postoji u životu. I ovaj, mora čovjek da ima sređen život, da mi se Bogu posvetiti zdravo ishrani. Tako da još malo to da sredimo, nešto skockamo, neke stvari, pa ćemo onda da vidimo, ovaj, da pređemo i na zdravu ishranu ponovo. Pričalo se bilo dosta da imaš loš odnos sa ocem. Kakva je sada situacija u kući? Eto sad si rekao da ćeš i vjerojatno dođeš kod žene. Pa, jel možda... Toliko imam loš odnos sa ocem da sam mu ovaj, sredio dvorište cakum pakum, da mu krećim ovde sada, da ovaj... Nemamo mi uopšte loš odnos, mi se zezamo, to se sprdamo, zajebavamo se u tom emisiji, to jeste istina, ako šalu, Mirko je takav kakav je, njega svi ovde gotive, mi smo dobri i ovaj, on jeste naš, na svoju ruku za neke stvari, je to sve simpatično i interesantno, pa ne bi bio ovde da imam loš odnos sa ocem, mislim, to su budalaštine. Jel planirate možda supruga i ti još jedno dete? Pa vidjet ćemo o tom potom, ja imam tek 45 godina, mlad sam, vidjet ću negdje oko 50. da razmislimo za još jedno dete. Sada, mislim, ne, to se ne planira, ako se desi, zašto da ne, tako nešto. Ja bih te samo još za kraj pitala, da možeš da vratiš vreme unazad, šta bi promenio? Jel postoji neka stvar zbog koja se onako najviše kaješ? Ne mora da bude vezano za zadrugu. Ranije to, dok sam igrao te etikete, promenio bi neke utakmice koje sam igrao pogrešno, šalim se naravno. Ovaj, upravo svaki čovjek bi promenio neke greške koje je uradio, naravno, pogotovo eto, čak bi promenio neke greške koje sam uradio na toj javnoj sceni gdje sam sebi dopustio neke stvari kao što je bila Zadruga 2, gdje sam ono, bukvalno od jednog simpatičnog lika koji bi omiljen poslao najomrženiji, naravno svojom zaslugom. Nisam seo da treba sebi dopustiti te neke stvari. Svaki čovjek ima što bi promenio neke stvari, to je više stvari, ne samo jedno.